čuli po novinama, gde sam ogorčena moje komšije, jer oni su jedan od jet seta, tako reći, dobrostojećih ljudi u Novom Sadu, direktori, funkcioneri, sportski radnici kojih firmi, nikom za ovih 6 godina nije došao na vrata da porazgovara sa mnom. I posebno kad su čuli... Došla mi je ta porodica Strajnić, oni su rade u nekoj evanđelističkoj crkvi i oni su mi ponudili lekove, ali međutim, želeli su da idem u te crkve, jel? Znači, sve ima svoju cenu. Sve ima svoju cenu, verovanje u Boga i tako dalje. Ja verujem u Boga, međutim imam to svoje viđenje na koji način verujem u Boga. Ne mogu nikada da budem takav fanatik kao što su oni, da odlazim. Ja ću otići u crkvu kada osetim potrebu da treba zaista da odem tamo. Jesu li se javili sportisti? Pa, pošto sad prelazimo, zaista imam toliko toga da kažem, nažalost, nema vremena. Još 3 minuta imam. Jest, jer mislim da ima toliko toga da se kaže, nažalost, i preskočilo se. Sve bi bilo jako važno i poučno za mnoge mlade ljude koji bi mogli da izvuku pouku iz svega ovoga i mnogi stariji koji se šetaju ulicama i okreću glavu kad me vide, ne žele da me pozdrave. Su oni mali, jedni mali ljudi koji nemaju duše i srca u sebi, koji je jednostavno iskompleksirane osobe. Njemu se nešto desilo. Ja sam normalan dečka, sam i dalje onaj Miroslav koji je bio i pre 10 godina. Jednostavno, zaustavila me jedna viša sila, zaustavila me bolest da pokažem ono što sam trebao i da zaradim taj prokleto veliki novac u životu i da živim jedan fantastičan život. Ali to nije stvar da ti meni treba da okreneš leđa, da me ne nazove niko telefonom za tih 6 godina, da živim individua potpuno sam za sebe, da se osada danima šetam po Novom Sadu sam, tako reći spavam na novosadskom keju i tako dalje. Ja se nisam promenio, ja sam ostao i dalje onaj isti dečko, mislim da sam samo za ovu priču toliko ojačao i toliko dobio da sam imao utisak najjači na svetu šta sam preživao. Para za lekove nemaš, ili tako? Još samo kad bi se oporavio. Nažalost, para, financije zaista nemam. Moj otac, kako se zove, moram to i da kažem, zaista tu će mi se srce pocepati na kraju, posle svega ovoga. Dok ja 6 godina idem i borim se za život, imam tu nesreću da me roditelji jako slabo razumeju. Oni su, da ne budem pogrešno shvaćen, izuzetno čestiti, pošteni i dobri ljudi. Radili su svoj posao pošteno. Otac mi je u penziji, majka još uvijek radi u tom dnevniku kao daktilograf. Čovjek jednostavno igra šah 6 godina. Dok ja danimo bili, ja ne mogu da shvatim to, meni se srce cepa i duša, što moram ovo da kažem za svog oca. Jednostavno, ja mogu da razumem da on ne razume problem, ali ne mogu da razumem da jednostavno ne želi malo više da se aktivira. Samo malo više. Ako ništa, nek ide malo sa mnom, malo više nek ide sa mnom po tim lekarima, meni je potrebna malo podrška. Malo veće. Miroslave, na samom sam kraju mislim šta kažu tvoje kolege sportisti, postoji ovaj saborica. Pa javio mi se do duše posle emisije da naš isto legendarni sportista, košarkaš, želeo da bude anonima, da ne spominjem njegovo ime, spojio me sa tom grupom 7, zaista je napravio jedan neviđen gest. Međutim, kasnije me je razočarao svojim neviđenim ponašanjima, nekoliko puta sam ga zvao telefonima, nije želeo da razgovara sa mnom itd. Uopšte ne znam razlog i dan danas zašto. Niti sam bio nekulturan, niti nevaspitan, bezobrazan ili bilo šta drugo. Da, što očekuješ od Vojvodine? Uglavnom, moram da kažem, evo Vanja, evo da do sada na ovoj pomoći ne zaboravim zaista. Ja sam naišao na šta znači pomoći. Pomoći je jedan fantastičan gest. Ali ne znači uvesti čoveka za srce kao što je to znalo nekolicina ljudi da uradi. Znači pomogne ti pa me kasnije ujede za srce, napravi mi tešku ranu, kao što su to recimo neke dve devojke uradile preko najveće diskoteke letnje u Novom Sadu. Tako su me ujele za srce, fantastičan gest su napravile, organizovale po celom Novom Sadu, po kafićima, sakupljanje svega toga, da bi jednostavno kasnije rekla kako ja ne umem da se zahvalim. Kako nisam znao da se zahvalim po novinama, jer su me odmah poslale kod nekog novinara, navodno dam intervju i odmah da se zahvalim. Pa nisu one devojke koje su mi dale najviše novaca, bilo je drugih ljudi koji su mi dali daleko više nego oni. Onda bi znači svaki put morao svakom čoveku, znači svaki put novinara da uzem da bi se svakom zahvalio posebno. Ja ću to da kažem, ja sam rekao kad dođem javno, kao što je recimo sad ovo prilika da kažem, zahvaljujem se od srca svim ljudima dobre volje što su mi izašli u susret u minimalnoj pomoći, što materijalnim sredstvima,
u kolektivnoj individualnoj pomoći, što materijalnim sredstvima, što u lekovima, što u telefonima, faksevima, pismima, podršci. Moram da pozdravim jednu ženu iz Beograda, sa Novog Beograda, koja se zove Jelena, koja me zvala do sad zaista toliko puta žena, iako je, ne zna kako da mi pomogne. Ali ako ništa daje mi jednu tu podršku, jeste, bar me nazove, čisto me pita. To je neviđen gest. Pitati. Nazovi čoveka, pitaj ga kako si. Jel si živ? Ispusti mi slušalice. Ja ću reći, živ sam, nema problema. Nazovi me ponovo za 4-5 meseci. Ja sam živo stvorenje. Društveno biće, ja želim isto da se družim kao i svi ostali. Bolest me zaustavila, ja se borim za život. Vidjet ćemo kako će se ova tragedija završiti. Lekova nemam. Evo još, ostalo mi je terapije samo za 5 dana. Za 5 dana mi je ostalo terapije. Obratio sam se pismu grupi 7, Fudbalskom savezu Jugoslavije, nikako da me, Vojvodini, znači, nikako da me pozovu, ništa to živo, ne, niko živ da me pozove, kao da nikad nisam bio profesionalni sportista. Pa ja sam reprezentovao ovu zemlju, Vanja. Pa 5 godina sam igrao u državnoj reprezentaciji po Evropi, po svetu. Reprezentovao sam ovu zemlju. Pa ako sam doživeo na kraju da niko ne želi da mi pomogne od mojih... Pa ovo prvenstvena emisija treba da bude apel za moje klubove gde sam igrao. Pa kasnije za ljude dobre volje da pomognu. I da ne zaborave neke nove klince koji tek počinju, koji mogu slično da dožive, tako? Pa nažalost, kažem, jednostavno, kažem da je dijalog spas za sve. Ja mislim da zaista se sve svodi na dijalog. Pričati sa čovekom... Neka lepa reč znači više od punog novčanika, tako? Kako da ne, lepa reč, Miroslav, gvozdena vrata. Hvala ti što si bio u Biserima, znam da ti je teško i dok smo se dogovarali da dođeš drugi put, ja sam insistirao, ne ti. Ti si rekao da ne znaš kako ćeš, jer moraš da ne uzimaš nekog dana terapiju, da ne bi bio uspavan u emisiji. Dobro, hvala ti. Izvini ako si pretrpao zbog toga malo više zbog neuzimanja terapije. A vi, poštovani gledalci, znate da ovo nije jedini Miroslav koji na ovaj način pati, pa pomogli tako možete. Doviđenja, prijatno.